Epidemiološka slika grada, a i cele države, izuzetno je zanimljiva i ne baš bezazlena, kaže za Nišku televiziju epidemiolog Branislav Tiodorović. Neka virusna oboljenja koja su se tokom godine gotovo izgubila i koja se inače vrlo retko javljaju, opet su se pojavila. Imamo pojavu različitih osipnih groznica koje mogu da liče na ono što znamo kao dečije osipne groznice, ali imamo neke druge viruse koji, na primer, parvovirusa, adenoviroza, enteroviroza, rinovirusa, znači jedna veliki kompleks virusa. U Zaplanskoj Toponici u okolini Niša se, podsećamo, nedavno pojavila i tularemija, koju su epidemiolozi pokušali da zaustave i stave je pod nadzor. Međutim, s obzirom na to da su se pojavili i novi slučajevi obolelih u drugim okolnim mestima, ali i gradu, lekari kažu da je situacija ozbiljnija nego što se očekivalo. Imamo pojavu, da kažem, u samom gradu, ali o čemu se radi? Oni koji imaju vikendice, koji odlaze u svoje selo ili u svoju vikendicu, treba da paze šta rade. Znači, i da, jer se ova bolest prenosi najlakše i najjednostavnije vodom i hranom, ali se može i kontaktom, znači prljavim rukama. Zatim, ako se radi nešto u staji, ako se rastrese seno, na primjer, da se dodaje stoci, može i vazduhom da se prenosi. U ovom delu Srbije do sada je od tularemije obolelo na desetine ljudi. Samo par njih bilo je hospitalizovano, ali su i oni ubrzo pušteni kući. Svi pacijenti leče se u svojim ambulantama i situacija je za sada pod kontrolom.